Izbori 2022. godine polako ili sigurno ulaze u svoju završnicu. Nakon 3. aprila znaćemo ko će u naredne četiri godine voditi Republiku Srbiju sa mesta predsjednika Republike, ali i kako će izgledati republički, pokrajinski i lokalni parlamenti. Pozdravljamo u studiju televizije Santos, Biljano Pantić-Pilja, U tehničkom sazivu Republičkog poslanika Srpske napredne stranke znamo da je Skupština raspisivanjem izbora raspuštena i da vi sada funkcionišete praktično u tehničkom mandatu. Ono što je svakako važno na početku da razjasnimo našim gledalcima je za razliku od mnogih drugih izbora koji su iza nas. Ove izbore Srpska napredna stranka vodi u jednom pozitivnom tonu. Dakle, E, nismo do sada imali priliku, a verovatno i nećemo, da od kandidata Srpske napredne stranke e, čujemo e, argumente koji, ajde, uslovno rečeno bi mogli da nazovemo ružni. Dobar dan, pre svega vama i vašim gledavcima. Lepo je doći u Zrenjanin u sredi Banat. E, pa jeste, mi smo krenuli sa kampanjom i naši slogani to govore, e, zajedno možemo sve dela govore. I idemo u kampanju sa time da pokažemo ljudima šta je sve urađeno u prethodnih deset godina, od kako je Srpska napredna stranka na vlasti. I da pokažemo ljudima da ćemo nastaviti i posle 3. aprila da radimo u interesu Srbije i građana Srbije. I uvek to ističemo i oko infrastrukturnih projekata koje smo uradili i oko puteva i oko fabrika i oko zdravstvenih ustanova oko ekonomije, plata, penzija. Samo hoćemo da podsjetimo ljude šta smo sve uradili i da vide da kad glasaju za Srpsku naprednu stranku nastavit će se sa tim progresom i nastavljamo da zajedno radimo da nam svima bude bolje. Ono što je evidentno u ovoj kampanji, Srpska napredna stranka ne koristi slogane koji su u budućem vremenu. Uradit ćemo, izgradit ćemo, napravit ćemo i slično. To su slugani, uradili smo, napravili smo, izgradili smo. Jeste, to su te, što kažu, političke floskule i obećanja koje se daju građanima. Hteli smo nešto novo da uradimo i zato što imamo ono što smo učinili i ukoliko samo otvorite prozor i pogledate, vidite što je sve urađeno. I zato smo i krenuli sa tom kampanjom da ljudi vide i da znaju šta ih čeka posle 3. aprila. Kao što sam i rekla, mislim da je oko 135 zdravstvenih objekata što je izgrađeno, što je renovirano. Uh, mi smo u Novom Sadu dobili COVID bolnicu novu u rekordnom roku, uh, koja će kad izađe iz COVID režima, postati gradska bolnica i prvi put će Novi Sad imati svoju gradsku bolnicu. Pravi se Kamenica 3, nedavno je otvoren klinički centar u Beogradu, odnosno klinički centar Srbije. Dedin je 2, sad su nedavno imali neki rekord od 21 operacija. Da, u, se jednom dobro, nevram, u jednom danu. Uh, i uh, druge bolnice i domovi zdravlja koji se grade i prave i Tiršova 2 i u uh, Nišu klinički centar i to je ono što hoćemo da pokažemo građanima. Mi ulažemo u zdravstvo, nije dovoljno, ali nastavit ćemo dalje jer do 2012. nije ulagano ništa, ne možete da se setite šta je to što je urađeno. E mi idemo sa tim u kampanju šta je urađeno jer dela zaista govore i zato nam i to jeste jer je to uspeh svih građana, ne samo Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. Kad ste spomenuli Novi Sad, zanimljiv je podatak da je ovo prvi put u istoriji Novog Sada da se u isto vreme zidaju čak četiri vrtiće. Jeste, gradimo vrtiće i mi smo jedan od gradova koji ima besplatan vrtić. Mi smo izrazito ponosni na to i ja sam to videla da imaju rumi i to je nešto što eto, je u planu za čitavu Srbiju. Grade se vrtići, rekonstruišu se vrtići, ima još mnogo posla, ali i Novi Sad je grad koji se širi i gradi i potrebno je zato što imali smo duge liste čekanja te liste se smanjuju i zato jeste jako bitno kada se, evo sad nedavno je gradonačelnik postavljao kamen temeljac za novi vrtić na Adicama, čini mi se naselje u, u Novom Sadu, uh, i to pokazuje da se ravnomerno ulaže u svaku oblast, znači i u obrazovanje, i u zdravstvo, i u vojsku, infrastrukturu, u svim oblastima da pokažemo da nam je bitno da sve oblasti pokrijemo i da svima bude bolje. Ono što je takođe evidentno je uh, i predsednik je uh, na kraju krajeva uh, doneo odluku, ukaz da se e, mladim majkama pomogne finansijski, dakle, yes. posticaj za borbu protiv Bele Kuge, koja je, nažalost, a, vrlo izražena a, i u Vojvodini i u ostalim delovima Srbije, a, ali i sa druge strane i a, veliki broj investicija koje su ušle u Republiku Srbije od 2012. do danas, odnosno a, veliki broj radnih mesta a, koji su, od koja su otvorena i sudeći po aktivnostima predsednika Republike Srbije a, ne posustaje se. Pa ne posuste se, evo, pre neki dan sam pročital neki komentar kako je Aleksandar Vučić za četiri dana zabio četiri lopate i <laughs> da. e, otvara četiri fabrike, pa je, to, to je valjda dobro, uh, jer vi niste imali nekad za četiri godine da se četiri fabrike otvore. I, i to jeste ta politika, pre neki dan je bilo u Adaševcima, ujutru u pola devet je bilo postavljanje kamena temeca sa mađarskim prijateljima ovaj, fab, da se napravio fabrika stočne hrane, ako se ne varam, Uh, u Leskovcu je bio predsednik nedavno, u Loznici. Uh, Loznici smo imali nekad viskozu koja je uh, zatvorena, sad gradimo mint i druge fabrike. Tako isto, ja uvek kažem, mi u Novom Sadu imamo najlepšu fabriku, fabriku čokolade, fabriku čokolade da, da. je najslađa fabrika je i nekako nju uvek zaboravim i sad pokušava uvek nju prvu da spomenem, ali imate e, ravnomerna granja fabrika u svim delovima Srbije. Znači imate i u Nišu, i u Novom Sadu, i u Zrenjaninu, jer nije dobro da samo se jedan deo Srbije razvija, jer onda nismo ništa uradili. Ajde da razvijamo čitavu Srbiju i da svima bude bolje. To je ono što ste rekli, jer kad pravimo puteve, pravimo fabrike, To su nova radna mesta. Ljudi imaju platu, tu platu opet troše i vraća se u budžet Republike Srbije. Tako da, uh, kažu, uh, neke fabrike su samo uh, puka radna snaga, neke su ove, nek pa ima raznih fabrika, raznih proizvodnje. Novo, kažu za novi sad smo postali autoindustrija, IT centar, ali imate i Nidek i Leoni, imate, uh, imate i uh, Johnson Electric. Mislim, sad da ne nabravim, ima veliki broj fabrika koji su svuda podjednako se pravile, i e, sa tim treba da se nastavi. To, to pokazuje koliko je u stvari dobra klima vlada u Srbiji, jer hoće da dođu u strani investitori, da ulože svoj novac, a mi da zaposlimo naše građane kojima je, hoće biti bolje, će imati platu. Naravno, u, u Zrenjaninu je završetak uh, projekta izgradnje uh, buduće fabrike Guma Ling Long, uh, koja bi trebalo da zaposli uh, nekoliko hiljada radnika. Da, to se više ne meri u stotinama, da, to je sad 000. u hiljadama I, i to je ono što jeste dobro. Vi imate ljudi koji to kritikuju, ali ajde sagradite jednu fabriku, ajde uradite, ne, pokažite šta ste vi koji kritikujete, a bili ste svi na vlasti do 2012, neki do 2016. ovde u, u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Šta ste vi tu uradili? U našem Sadu su zatvarane fabrike Jugodent, niti, Jugoalat. Sad se hvalimo novim fabrikama i zaista e, pravimo autobuske linije koje će lakše da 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 spoje te fabrike sa gradom, je li to sve u industrijskim zonama, što je prirodno. No ali zato i kažem, radi se na sve, sve načine da se građanima Srbije obezbede radna mesta i zato mi je jako drago kad spominjemo da su to hiljade zaposlenih, a ne stotine, jer sad smo već prešli, što kažu, no, no, nivo. sa sledeći nivo igrice. <laughs> da, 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 tako je. E, vi ste nedavno bili, e, između ostalog, e, gošća jedne tribine u Prokuplju. Jeste. A, rodom ste novoseđanka, posao vas vodi svuda, po Republici Srbiji, ali eto, ta tribina u prokuplju okupila je pripadnice jačeg pola. Ono što je važno napomenuti, u kampanji Srpske napredne stranke dame igraju vrlo, vrlo ozbiljnu ulogu i eto i sama odluka predsednika Srbije da pre nekoliko godina na mesto premijera imenuje jednu ženu je u stvari dokaz o poštovanju rodne ravnopravnosti i u sklopu same Srpske napredne stranke, a ili i u sklopu državne administracije. Pa, drago mi je što ste me to, to pitali, zato što to pokazuje koliko Aleksandar Vučić ima poverenje u žene pre svega i pokazuje se da jesu žene stup društva i da, ja sam to i rekla na toj tribini, bez jake žene nema ni jake Srbije, jer i mnogi kažu uh, da nema ni sigurnosti, ni mira bez žena. I zato je, uh, imali, imamo i predsednicu, još uvek vlade, imali smo nedavno, do nedavno i predsednicu Skupštine, veliki broj ministara je ženskog roda, veliki broj poslanica uspeli smo da se izborimo i za tu kvotu, ali nije sa stvarni samo u kvoti, nego imamo veliki broj kvalitetnih žena, nama je prva na listi doktorica Danica, Danica tako da uh, zaista time se pokazuje koliko To ni politika više nije samo igra za dečake, što neki kažu, mm. i nije samo muški posao. Veliki broj imamo poslanica i ja zaista očekujem da i dalje se nastavi taj trend. I to je ono što, on kažem, predsednik Aleksandar Vučić ume da prepozna šta je ono što je bitno, šta je ono što prije građanima i prepoznoje snagu u ženama i odlučuje da to, što se kaže, i nagradi s jedne strane, a mi da opravdamo to njegov poverenje i poverenje građana Srbije u svakom slučaju. A, takođe, ja moram ovde da spomenem i odluke i predsednika Vučića, ali i ministra financija Siniša Malog i ostalih ljudi koji pripadaju rukovodstvu ovaj, Republike Srbije, odluka o finansijskoj podršci mladima. E, mnogi su e, pokušali da to e, na neki način omalovaže, da kažu da je to kupovina glasova ili razne druge pa, priče. Da, su ali vi imate da, šta god da uradi Aleksandar Vučić, a, to ne valja. Znači, šta god se uradi, šta god uradi vlada Republike Srbije, to ne valja. Dobro, a, ajde dajte predloga šta drugo da uradimo. A zašto je teško prihvatiti da treba mladima dati finansijski posjecaj. Dali smo i penzionerima, zašto se ne bi dalo i mladima. I evo, nedavno je izašao i Siniša Mali sa uh, novim predlogom, nove mere su usvojene za studente. Mislim da je to šest novih mera usvojeno. Jedna od tih je da uh, više nije moja prva plata samo za one koji su diplomirali, nego mogu i studenti završnih godina fakulteta da uh, se prijeve na, na taj program Moja prva plata posebne neke kartice koje će dobijati uz indeks za pogodnosti, za popuste. Znači, veliki broj posticaja, zato što potrebno je da mladi ostaju u Srbiji, što konačno se dešava, i ajde svima da pomognemo. Kao što ravnomerno se razvija svaki deo Srbije, ajde ravnomerno i sve, i penzionere, i zdravstvene radnike, i mlade, da pomognemo da i njima bude bolje. To je ono što uh, mnogi kažu, ali vi sad to radite zbog izbora. Pa nije zbog izbora ni podignuta plata u odnosu na 2012. kad vam je pre, prosečno plata bila 300 evra, sad je 650. Naš plan jeste da do 2026. ona bude 1000 evra ta prosečna plata. Tako isto i penzije penzioneri su nedavno dobili pomoć od 20.000 dinara i to su rekli da je zbog izbora, zbog, ali kako nije onda bilo zbog izbora kada su penzioneri 2014. podneli najveći udar zbog fiskalne konsolidacije. Tako da, ajde sad oni koji su najviše patili, koji su najviše dali ovoj državi, da im se vrati. Tako isto je i to usvojeno, ta pomoć od 100 evra i to je ostalo manet budućoj vladi da se 100 evra, mislim da ta, ta drugi dea, drug, druga tranša ta bude u maju isplaćena. Sve ovo što ste naveli ima još jednu pozitivnu posledicu. Procenat ljudi, mladih, srednjih godina, starijih, različitih obrazovnih profila, vraćaju se iz inostranstva nazad u Srbiju. Jeste, i sad kad vi to kažete ljudima, oni kažu, ma to nije tačno, ali to je, kad malo porazgovarate se ljudima i malo izađete do grada, vi to čujete u ljudi, e, vratio se, Uh, sad mu je ovde bolja poslovna klima. Moj suprug ima prijatelja koji je uh, kad je bio rat u Hrvatskoj, zajedno su izbegli uh, i on je otišao u Veliku Britaniju, dobio njihovo državljanstvo. Znači on je stranac za nas, bukvalno. I on se vratio u Srbiju i odavde radi. I ja ga pitam, a čekaj zbog čega si se sad ti vratio kada si jem njihov državljanin, uh, tamo radiš, privređuješ, tamo si se školovao. Zato što mi je ovde dobro, zato što ovde s ovom platom ja živim kao gospodin čovek. Jer tamo sa tom platom ne mogu baš tako da živim. Jeste tamo lepo, ali sad mi je ovde lepše. I to je, stvarno kad to čujete, i to jesu životni primeri, onda znate da se nešto dobro dešava i da dobro radimo. I to jeste to što se opet vraćamo na naš slogan, dela govore, i to govori u prilog tome. Kao i što zdravstveni radnici sad imaju konačno gde da rade i zato se i vraćaju. Odlazili su, nisu imali plate, nisu imali lekove da leče pacijente, nisu imali zdravstvenu ustanovu u kojoj će da radi. Imali ste, kad uđete u one kliničke centri bolnice, kofe poređene, curi od, sa krova, oni linoleumi po liftovima. Sad se to menja i odmah imate bolje poslovno okruženje gdje će svako reći, pa što sad ja da idem negde napolje kad je meni u mojoj državi lepo. Nedavno smo imali priliku da vidimo i na svečanom prijemu u zgradi Vlade Republike Srbije, u kojem su prisustovali premijerka Brnabić i ministar Lončar, prijem za više od 350 najboljih studenta medicinskih fakulteta univerziteta u Srbiji, koji su dobili mogućnost da po prvi put se dakle, zaposle u nekoj zdravstvenoj ustanovi i da krenu sa specializacijom za koju su se odlučili. Jeste, to je sjajno i, i ja uvek zato i istaknem Uh, vi imate novu listu lekova, inovativnih lekova koja je dostupna i uh, pre neki dan sam baš googlala 2015. kad smo dobili taj gama nož uh, mm. što je u ingerenciji što je, kažem doktorice Danjice. Uh, ja sam imala porodičnu situaciju u 2012. gde da je postojao taj gama nož, verovatno se ne bi tako završila kako jeste. Znači danas pacijenti imaju šansu, imaju mogućnost, a doktor ima čime da rade i da uče i imaju alat, što je najbitnije, i imaju gde da se zaposle. Jer imate sad, kažem, i nove bolnice, nove domove zdravlja, kliničke centre, uh, ja ne znam, mislim da su rekli oko 400 ljudi, ali ajde sad da ja ne uh, sa brojevima, ovaj, to je vrlo nesigurno ne ovako pričati, ali mislim da je rečeno oko 400 ljudi u novom kliničkom centru i, i u bolnici Dedinje 2 da se zapošljava. Tako da, veliki je broj radnih mesta gde sada mogu ljudi da rade i da ostvare platu i da prave svoje porodice. Sa druge strane, kampanja Srpske napredne stranke i celokupna, dakle, da kažem, ona primarna i sekundarna strana koja prati predizbornu kampanju, uznakuje svega onoga što ostaje u amanet nekima koji tako će pa doći neće, posle 3. Pa, aprila. Tako je, pa neće Aleksandar Vučić, izvinjavam se, preklinula sam, ne, osnovno, ne neće. neće Aleksandar Vučić ovaj, te autoputeve fabrike odneti sa sobom jednog dana, tako Naravno. da uh, i to jeste, ja, ja juče i kad sam i, i pre neki dan išla po, po Srbiji, vidite sve te puteve o kojima mi pričamo. Znači, vidi se da se radi, uh, kad sam išla za rumu, radi se Fruškogorski koridor, uh, radi se uh, završen je, uh, put, uh, ovaj, Moravski koridor, uh, radi se ruma Šabac Loznica, ali to nekad bilo, kad kažu tri dana jahanja, nikad stići. Uh, mi u nam sadu treba da krene radnja, da se gradi novi most, što je izuzetno važno. A, vratit ću se na most, nego želim da spomenem da ćemo konačno imati brzi voz. I to je onako, da. ja, ja izno, koja sam iz Novog Sada, ja to uvek želim da, da spomenem, i da je to bilo onako, hoće li se to desiti, evo desit će se, i dolazi e, i Viktor Orban na, na početak rada železnice i konačno ćemo imati voz koji će za pola sata ići Novi Sad-Beograd. Naravno, ta pruga nastavlja dalje da se radi, ali ta jedna maršuta je gotova. I to je ono što je onako ne nevjerojatno, kako konačno imamo i brzi voz, nismo imali voz, moje deca nikada, nikada nisu vozila vozom, zato što je to bilo ako sednete, vi ste izgubili da i vreme, i novac, i sve to, zaboravite gde ste krenuli. Sad ćete imati brzi voz kao što svuda u svetu postoji i radi se. I uh, vraćam se na priču o mostu i to mi je jako bitno da napomenem, zato što uh, kad smo svi bombardovani 99. Novi Sad je ostao bez svih mostova, bili smo odsečeni od sremske strane. Sagrađeni su mostovi, uspeli smo Žeželjev most da obnovimo, pravi se novi most i opet imate taj deo, jedan, ljudi koji protestuju zbog novog mosta, ne sviđa im se ideja da taj most bude baš tu gde, gde oni žive, ako može negde drugo. Vrlo sebično i vrlo bezobrazno i zato mi je bitno uvek da to napomenem. Mi pravimo most koji će da se spoji Novi Sad i Sremska strana, da se spaja sa Fruškogorskim koridorom i da ubrzamo taj proces i da idemo dalje i da gradimo dalje. I onda imate tako uh, to što kažu, e, ovo je zbog izbora, ovo je zbog ovoga, ovo je zbog onoga. Nije sve će to ostati i posle svih izbora i posle svih nas. Ajde da ne krpimo samo rupe, nego da radimo nešto i da se to vidi. Zato nam jeste ta kampanja, dela govore i to, to jeste uspeh svih nas. Sa druge strane, i rural je nešto što u posljednjih deset godina osjeća boljitak i kada su u pitanju ljudi koji dugo godina žive na selu, ali i kada su u pitanju mladi ljudi koji su po projektima i Ministarstva za brigu o selu, ali i Ministarstva poljoprivrede uspeli da se skuće u nekom od sela Republike Srbije. Jedan projekat koji je zaista vrlo zanimljiv jer vraća nadu da će sela opet biti puna dece. Jeste i to je ono, opet se vraćamo na tu priču, nije uh, samo Novi Sad ili Zrenjan ili Beograd Srbija, sve je Srbija, i ajde sve da radimo. Ja kažem, uh, nekako, uh, svi su se uvek bazirali oko Beograda, ajde samo Beograd, ajde taj krug dvojke, <laughs> da. Uh, da se samo to radi nije samo to Srbije i treba svima pomoći. I jeste i oko kupovine prve kuće i oko raznih posticaja u poljoprivredi, subvencija i grantova. I ne kažem da je dovoljno, ali treba da se nastavi u tom smeru, ali neko je konačno čuo te ljude i video da treba i u taj segment društva da se uloži i da se pomogne. Sa druge strane, ne možemo da se ne dotaknemo nekih, da kažem, tema visoke politike, da to tako definišem a to su sva i ovi događaje koji su obeležili februar, evo sada ove prve dve nedelje marta, neki su pozdravili odluku Republike Srbije da ostane neutralna kada su u pitanju dešavanja na istoku, opet neki insistiraju da zauzmemo neko od strana. Prema signalima koji dolaze iz celog sveta, Srbija je jedna od redkih zemalja koja je rekla da ostaje verna samo i sebi. Naravno, i ja to uvek istaknem. E, pokazuje se koliko je bitno da na čalu države imate jednog ozbiljnog državnika i Aleksandar Vučić je pokazao u ovim momentima koliko je bitno da stavi interes Srbije na prvo mesto. Jer e, imate sad te podele. E, ko je za Evropsku uniju, ko je za Rusiju, ko je za ovo, ko je za ono. Mi imamo Srbiju, ajde da se bavimo samo Srbijom. I da ostanemo neutralni u svemu ovome koliko god možemo da ostanemo. I, uh, I uvek mi je to nekako pozivanje na međunarodno pravo licemerno. Šta je sa međunarodnim pravom bilo 1999. kada su nas bombardovali i to su nazvali svakako i milostrni andjeo i ne znam to je to bila NATO agresija i to je bilo gaženje međunarodnog prava. Šta je bilo 2004. na Kosovu, evo sad smo imali godišnicu programa srpskog stanovništva, međunarodno pravo je spavalo tada, niko se nije setio ni srpskog naroda ni međunarodnog prava. Što sad vi pozivate jednu Srbiju prema kojoj ste se pokazali kako se ponašate da bira neke strane? Hoćemo da sarađujemo sa svima, jasno da imamo put ka Evropskoj uniji, ne odustajemo od toga, ali imamo izuzetno dobre odnose sa Rusijom, imamo izuzetno dobre odnose sa Kinom, poštojemo vrlo Ukrajinu i integritet Ukrajine i to je predsednik rekao. I zaista je meni vrlo smiješno očekivati da Србија uh, Srbija uvede sankcije Rusiji i zašto bi to oni sa tražili od nas zašto mi ne možemo da ostanemo neutralni u, u svamutom. Tako da malo mi je to sa međunarodnim pravom vrlo vrlo licemerno od svih onih od kojih čujemo te glasove. Neki su, kao što ste rekli, podržali, neki nisu, ne, opozicija čak rekla da je ovaj rat super došao Vučiću. Da. Tako da imali smo mi tu svašta, otprilike Aleksandar Vučić je započeo rat, ali kako se dobro Srbija ponela u vreme COVID krize, mislim da se i sad vrlo dobro ponela i da ćemo uspeti ovo da izguramo na najbolje mogući način za građane Srbije kako je bitno, a ne ni za koga drugoga, ni za kakve sile, ni za NATO, ni za ništa drugo. E, I sa druge strane, pitanje koje isto moram da vam postavim, šuška se, da a, postoje određene grupe ljudi koji nisu baš, da kažem, za inicijativu a, još čvršće, dublje a, saradnje između Republike Srbije i Republike Srpske. Odnosno da granice na Drini ipak moraju da postoje. Pa, Znate kako, ovaj, mi vodimo politiku i mira i stabilnosti da se poštuju sve granice koje su stanovljene, ajte vi da poštujete nas. Znači samo toliko. Imali smo mi sad svašta, evo, Aleksandar Vučić ne silazi sa naslovnih strana hrvatskih medija, valjda im je on na, na, nešto je postao najpopularniji političar u Hrvatskoj, kao da smo tamo u kampanji. Uh, bitno je da zaista vodimo prijateljske odnose sa svima, da želimo sa svima da budemo u dobrim odnosima i Aleksandar Vučić je to već naglasio. Nećemo ratovati sa nekim, nećemo slati ljude u rat, nećemo niči u decu da šaljamo u rat i to je ono što je bitno da se zna i samo hoćemo da poštujemo Srbiju, mi poštujemo sve druge. Pa to, to ste imali isto kad nas napadaju zašto se naoružavamo, zašto se kupuje oružje. Pa mi smo suverena država, šta vas briga, šta mi radimo? Mi kupujemo defanzivno oružje, zašto da ne kupujemo? Zašto NATO države mogu da se naoružavaju, mi ne možemo da se naoružavamo. Tako da, sve što se uradi u Srbiji, Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić, vi ćete samo čuti loše komentare, Uh, samo ćete ruč, čuti kako treba da se nešto sruši, kako nešto nije dobro, ali nećete čuti ideju a šta da uradimo za građane Srbije. Tako da ovaj, ima tu svega i uh, ja volim samo to da naglasim, zato i nam jeste jedan slugan mir, stabilnost, Aleksandar Vučić, Vučić tako je, zato što u ovakvim teškim vremenima država nije igračka i na čelu države treba da bude jedan jak lider i državnik kome su interesu Srbije na prvom mestu. Uh, kad ste spomenuli uh državnika i lidera, ne možemo da ne spomenemo dobre odnose i sa istokom i sa zapadom i da je upravo rezultat tih dobrih odnosa i velike broje investicije koje je ušao u Republiku Srbiju od 2012. do danas. Često možemo da čujemo opoziciju koja kaže da između ostalog kada oni budu došli na vlast, prvo što će stradati je Beograd na vodi. Da, rekli su će srušiti Beograd na vodi i srušit će spomenike, a, tako nešto Sako su nevijem. rekli. Da, pa većina iz te opozicije ima stanoveno Beograd u, na vodi, ja nemam, nažalost, ali vidim nekako svima smeta Beograd na vodi, ali vole da naprave selfie, da odu tamo u restoran, da prošetuju sa ova promenadom. Sad su potpuno rasistički okrenuti ka Kini, a, kineske investicije ne valjaju, ne valjaju kineske vakcine. A, to pokazuje koliko su neozbiljni i to građani Srbije vide. Znači, Beograd na vodi je jedna prelep deo Beograda konačno. Konačno, Beograd ima čime da se pohvali, ima tu Sava promenadu jednu od najlepših u ovom delu Evrope. Uh, ne znam uopšte kako nekome može da smeta razvoj jednog grada. E to je ono što meni izuzetno smeta, ne kao političaru, nego kao građaninu ove zemlje. Kako može da vam smeta Beograd na vodi, kako može da vam smeta most, kako može da vam smeta brza železnica, kako može da vam smeta fabrika. Zato što to čini da ljudi imaju radna mesta. Isto na tom Beogradu na vodi imate i kafiće, restorane, teretane, tu sve ljudi rade, a Boga mi nisam videla da ima prazni stanova, da nešto ljudi nakupuju ne kupuju stanove. Kad smo se već dotakli ovoga, još jedno pitanje. Vi ste odavde iz, dakle, severnog dela Srbije, Vojvodine, Novog Sada, Uh, unazad 20 i nekoliko godina na političkoj sceni Srbije obitavaju i političke stranke koje se zalažu za razdruživanje Vojvodine od Srbije. Dobro, meni je to vrlo jedna neozbiljna politika. Ja uvek zaista kažem, mi smo Republika Srbije, ja živim u Severnoj Srpskoj pokrajini, uh, Srbije ima dve autonomne pokrajine, ja od toga ne odstupam kao ni Srpska napredna stranka uh, i uh, Je li zaista neko može da se bavi time da priča o parčanju i ovako napaće na jedne zemlje koja je pregrmela razne ratove, razne nedaće, umesto da gradimo Srbiju. Tako da, i to su većinom ti političari koji su već bili na vlasti. I onda šta možete da očekujete? Šta, hoćemo ratovati? ratu, ćemo, ćemo sada da cepamo da, da pravimo Beogradski pašaluk, Vojvodinu, Rašku oblast. To su neozbiljni ljudi, od njih nema ozbiljnih političara i to je zaista sad trenutno moj lični stav. Neka od istraživanja pokazuju da bi posle 3. aprila Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić mogli da imaju i više od 50% osvojenih glasa, odnosno da postoje očekivane indicije drugog kruga predsjedničkih izbora neće ni biti. Dobro, sad zavisi čije istraživanje čitate. Ako čitate istraživanja Dragana Đilasa, mi ne prelazimo cenzus od prilike. Tako da, pa to je to opet se vraćamo na taj naš slogan Dela govor, zato što ljudi vide. I ne možete vi, nije narod glup, iako mnogi hoće da kažu kako deo naroda je neobrazovan, pa ne može da se dopre do njih. Nije narod glup i narod sve vidi. I ja zaista očekujem 3. aprila ubedljivu pobedu Srpske napredne stranke i sve mimo toga bi me iznenadilo, a dugo sam u politici, tako da ne mislim da imam pogrešne očekivanja. A, očekujem ubedljivu pobedu Aleksandra Vučića u prvom krugu i to očekuju svi građani Srbije. Tako da... O, 4. aprila nastavljamo da radimo dalje kao i što smo do sad radili, da zajedno možemo sve. Da li je to ujedno bila je vaša poruka biračima? Jeste, da svi izađu 3. aprila, da pogledaju šta je sve urađeno u Srbiji i da zaokruže broj 1 naša parlamentarna lista zajedno možemo sve Aleksandar Vučić i da zaokruže listić gde je ime Aleksandar Vučić. Ne znamo pod kojim brojem saznaćemo kad se žeb obavi, ali uh, idemo da radimo dalje da radimo interes u interesu građana Srbije. Hvala vam puno na izdvojeno vremenu. Hvala vama. Biće prilike, naravno, da pričamo i kada izbori budu prošli o, o, o tome kako će se ti izbori, kako su se završili, a vi, poštovani gledalci, nemojte zaboraviti, izbori se održavaju 3. aprila 2022. godine, s tim da predizborna tišina počinje u četvrtak u ponoć i traje do 3. aprila do 20 časova uveče. Hvala vam puno na pažnji i ostanite uz program televizije Santos.